određene distance. Najono češće pitanje koliko si zadovoljno uspehom svog romana, jer se prosa promocije pravi se jedna određena distanca od kad je izašao roman. Pa, koliko si zadovoljno? U ovom momentu nisam sigurna da mogu da razmišljam o romanu, jer sam toliko ponosna ekipom, ljudima koji su došli na moju promociju, da mi se sam porasla na 2.05 danas, zato što ja sam osoba koja mislim da vrediš onoliko koliko vrede prijatelji koji ti se nađu i u dobru i u zlu. Tako da sam danas ekstremno ponosna na ovu promociju i na svoje prijatelje, a principijelno jesam veoma zadovoljna kako knjiga ide. Za 14 dana od objavljivanja se pojavilo drugo izdanje, ona se prodaje. To nije neka tralala knjižica od koje ja očekujem te milionske tiraže koje vidim da neko ima, ali ljudi koji mi se preko društvenih mreža javljaju, šalju svoje komentare, me čine veoma ponosnom i zadovoljnom. Naravno, moramo da pomenemo i društvene mreže gde si ti, nećemo reći uticaj na blogerka, jer to je vrlo zlostavljan izraz, ali vrlo si uticajna u smislu svojih komentara koji na jedan vrlo duhovit i normalan ljudski način obrađuju našu svakidašnjicu. Opet ne mislim da sam uticajna, ja bih menjala nešto u zemlji, za što imam veliku želju i volju, ali nemam mogućnosti. Nisam uticajna, ali sam okružena ljudima koji su pametniji od mene na društvenim mrežama, od kojih učim i koje nekad možda i zabavim svojim tweetom ili statusom na Facebooku. To je zaista fenomenalno društvo ljudi koje nemam priliku da srećem u realnom životu. I čini mi se koliko su pojedinci zadovoljni tim što ja pišem, ja sam još zadovoljnija onime što ja čitam i ljudima kojima se svidi ono što ja napišem. Kako je teško biti satiričar kao ti pravi, onaj dobar satiričar, a ne podleći onom hejtovanju kojima većina blogera podleže, pa zbog toga ponekad imaju probleme kao u nedavnom svetlu privođenja zbog nekih komentara? Pa ja ne mrzim nikoga, mislim da je to suština hejta. Niti bilo koga mrzim, niti bilo kome zavidim. I zaista mislim da razni poslovi ili postupci koje mi komentarišemo na društvenim mrežama su mnogo teški i nije lako učiniti pravu stvar. Pa se trudim da kada nešto iskritikujem loše, da zaista pre toga razmislim da li bi moglo, odnosno da li je moglo to da se uradi bolje. Ja ne hejtujem nikoga jer ni prema kome ne osjećam hejt i trudim se da isključivo komentarišem događaje i situacije, a ne do Bog nikada ljude. Da li razmišljaš o sledećem delu? Nekoj tematici, nešto što ti inspiriš? Ovih dana razmišljam kad će da dođe letnji raspust, jer tad ne moram da ustajem kao pekarka zbog dečjih škola. I razmišljam o odmoru, a o knjigama ako bude bić. Hvala. Molim.